ovo, to je da mogu da kažem da je ovo, to se zove ovo aura, aura i ovo kad je sad su otišli na spavanje, sad su otišli na spavanje i ovo, mir, mir, a ovo, kad odeš negde, ovo, kad odeš negde i kad odeš, na primjer, u grad, i onda ti se ovo naruši aura, na, pobede ovo jača mišljenja i aure i onda ti naruši ovo i ti dođeš kući pokupio si sve loše, kupiš sve loše i onda ti treba duže vreme da se ovo stabilizuješ. I evo sad, da se stabilizuje. To, ne treba slušati sve, pa ne treba slušati sve, treba videti korist u neki savjet korist. Ovo, ovo ne treba, znači to je ovo akcionar za brak.